se ženim, mala, jel ti žao, ja se ženim. Mala moja, nemoj me varati, mala moja. Ja ću tebe mladu poljubiti, ja ću tebe. Truli mene, oro korijenje, truli mene. Kao mala kad ne vidi mene, kao mala. Još jednom. Ako da, pa to moramo, pošto lično, bez Zojkana nemaju proći, ali... O